Jedan od zadrugara koji je važio za favorita, Kristijan Golubović, diskvalifikovan je iz zadruge. Kristijan je brutalno nasrnuo na Miljanu Kulić, a zatim je povredio i članove obezbeđenja, koji su pokušavali da ga smire. On se danas popodne prvi put oglasio putem Facebooka i otvoreno pričao šta se sve dešavalo, što gledaoci nisu mogli da vide. Pored toga, otkrio je da se trenutno nalazi u Novom Sadu, a da će već sutra otići u Kruševac kako bi rešio neki odnos. Fanovi koji su pratili live, pitali su ga da li će doći u Crnu Goru, a diskvalifikovani zadrugar je rekao, ako me ne uhapse dolazim u Crnu Goru, priznao je on i zaintrigirao sve, zašto bi sada završio iza rešetaka, ostaje da saznamo.